treba. Dobro mi došla, jesi se naspavala, doručkovala? Samo kafa. Samo kafa, dobro. Danijela, pričamo o noktima. Koliko se dugo baviš ovim lepim zanimanjima? Pa to je moj hobi od prilike 2011. godine. Tada sam počela da se baš aktivno bavim time. Počela sam da gledam youtuberke strane. I onda sam poželjala prosto da naučim ja sama za sebe da lakiram nokte. I onda vremenom prvo je nastala moja Facebook stranica koju sam nazvala By Danijela, jel tako, to je bilo spontano, ja nisam planirala da pravim blog ni ništa. Ja bih sam samo napravila tu stranicu, tada sam postavljala svoje fotografije i stranica je počela da raste, bukvalno nenormalnom brzinom. Devojke su tražile da radim video tutoriale, da pokažem da i one mogu da rekreiraju to. I tako je začet moj kanal i blog. Evo, sad ću ti malo to nama i da demonstriraš kako ti to radiš, a i tvoji nokti su sveže urađeni. Koliko treba vremena da se tako nešto? Pa za ovako nešto, pa otprilike, pošto ovo treba da se sačeka svaki ovaj lak da se osuši, ovo je malo komplikovanija tehnika samo što se tiče toga, ali inače je lagan manikir i potrebno je recimo 15 minuta sa čekanjem, tim pauzama da se osuše slojevi. I koliko to dugo traje? Pa zavisi od kvaliteta nadlaka. Dobro, kod tebe je sve kvalitetno, što znači da može da traje koliko? Pa otprilike 5 dana. 5 dana? Da, pa sve zavisi da li radite, na primjer, neke fizičke poslove, onda naravno se mnogo brže iskrza lak. A to ne može duže da traje? Pa može. Znači svakih 5 dana mi moramo doći kod tebe? Da. Dobro, doći ćemo, doći će. Evo da nam malo to demonstriraš, šta si nam odredonela. Pa evo, ja sam odlučila da vam pokažem gradijent tehniku. Inače si iz Nove Pazove, da kažemo gledalcima, pošto nismo rekli. Odlučila sam da uradim gradijent tehniku, ona je vrlo jednostavna, brzo se uradi, a devojke stvarno vole taj manikir, onako vrlo je popularan na internetu. Šta nam je potrebno? Potreban je samo ovako jedan make-up sunđer, znači ne može da se koristi onaj sunđer za pranje suđa. On se osipa i onda ostaju grudvice po noktima, tako da ne može da se taj koristi. Ali ovaj make-up sunđer koji se može kupiti u većini parfumerija, znači on se koristi i bukvalno tehnika se svodi na stavljanje 3 linije, jedne ispod druge. 2 ili 3 laka, pošto je gradijent tehnika stapanja 2 ili više nijansi lakova. Najlepši ispada kada se spoje tako 3 nijanse, tako da sam se odlučila za... Inače, gradijent se radi tako što se 3 približne nijanse odaberu. Znači, ja sam odabrala, eto, da ide od svetle kao ovoj petrole i zelenoj. Tako da, znači, ovako se to radi. Ja se izvinjam, imam malo tremu. Ovo, pošteno sad, kad gledateljke navale da te zovu i nećeš... Imat ćeš posla i preko glave. Da, da, da. I obavezno ovdje našim koleginicama malo da demonstriraš da i one budu srećni, zadovoljni kad ih vide momci da se oduševe. Da. Znači sada to nanosiš na svaki lak, nanosiš na sunđer. Da, tako je. I ovako se radi. Te 3 boje si odlučila se. Tako je. Znači svetla. Meni te 2 boje iste ili nisu? Pa da. Nijansa je u pitanju. Da, deluje da jesu, ali nijesu, znači... Dobro, do duše, kada se duže bavite nečim, kada vam je to baš strastven hobi, onda baš primetite razliku. Naprimjer, ja imam u svojoj kolekciji oko 200 lakova i svaki je poseban. Znači, vrlo je bitno da su lakovi dobrog kvaliteta. Pa da, pa sa iskustvom. Naprimjer, ja sam ranije koristila, da kažem, uslovno rečeno, nekvalitetnije lakove, ali iskustvom... shvatite da ako hoćete da imate nešto da to izgleda koliko toliko profesionalno, onda mora da bude i kvalitet. Naravno, kvalitet ne zavisi i od cene, ne mora cena tog nečeg da bude visoka. Evo, na primjer, to je gradijent tehnika. Tako izgleda. Dobro, lepo. Naravno, ovo je samo prvi prelaz, sada možete da uradite 2 prelaza, obično bude onako... Da pokažemo ovako gledalcima, da. Dobro, za ovako nešto ovdje što si donela, to malo treba više vremena ili tako? Pa ovo je promašaj. Promašaj, to meni izgleda sasvim pristojno. A ovo je Chevron manikir, on je trenutno baš popularan, dolazi nam sa Njujorške nedelje mode koja se održala krajem zime i
prepoznatljive po duplom slovu V, po oznaci kompanije Chevron. Da pokažemo gledalcima nokte koje ti imaš, ovako pokaži da vidimo. Ova tehnika nije nešto sada prepoznatljiva po nekom nazivu, ali... To si ti nešto sama izmislila ili... Pa da, i bila sam inspirisana drugim devojkama sa interneta. Ovaka tehnika najčešće izdužuje, vizualno izdužuje kratke nokte, tako da ovako da nešto preporučujemo. Evo vidite kako su meni kratki nokti. Znači, mogu na kratke nokte izgleda da ide tako nešto. Da. Jel žene, devojke preteruju, jel traže nešto što možda nisi u stanju, što bi se zadržala nekoliko sati? Ja moram da kažem prvo da ja nemam mušterije u tom. Koje preteruju? Pa ne to, nego nemam mnogo mušterije. Znači, to su obično poznanice moje. E, pa sad ćeš imati mnogo mušterije. To su obično poznanice kojima ja, mislim, onako, da kažem, ne naplaćujem. Znači, to je onako više drugarski odrađen manikir. To je to. Dobro, u Novoj Pazovi si, preko Fejsa mogu da te nađu. Da, preko Fejsa, znači by Daniela, imam i blog koji sam sad u stvari prevela u sajt pre dva meseca, bydaniela.com. Imam i YouTube kanal, znači svuda sam by Daniela, imam i Instagram, ali dobro, to mogu da vide kad dođu na blog. Jel postoji neki svetski trend ili je to igra bojama? Pa igra bojama, to je jedna mala umetnost, pošto sam ja onako od malena bila, da kažem, umetnički nastrojena i često sam, dok sam bila u osnovi, pobeđivala na likovnim takmičenjima i to je stvarno nešto u čemu sam se ja pronašla. Mislim, prvobitno je to bio meni, da kažem, neki izduvni ventil tokom studiranja. Kada sam studirala, bilo mi je dosta onako napeto i onda kad god sam htjela da dam sebi oduška, onda sam lakirala nokti i tako je u stvari sve krenulo. Hvala ti što si bila gošća jutarnjeg programa. Hvala i vama.